plesali smo podijumom života, bez znanih koraka unapred. Plesali smo slušajući muziku u glavi, a ne onu nepoznatu što su svirali uštogljeni svirači. Igrali smo na vrhovima prstiju saplićući se, ja o tebi, ti o meni. Izigravali balerine, smejali se glasno, dok ostali strogo dlan u dlan, ispravljenih leđa, ruku na strug, glava na ramenu i ozbiljno, prazno, armotično. Ples po pravilima, a mi nismo znali za pravila. Tiha balada, ruka u ruci, šapućući lepe reči, smijem li reći ljubavnije, a ja opet tamo vamo, poleti to leti, skok pa opet na prstima, vrćući se i smešeći se široko i iskreno. Suva pravila, mi nismo znali za to. Izlazili s podijuma, skakali po stepenicama, vrteli se po kiši, dok su oni znali samo za strogi valcer u 4 zida, na podijumu, onako kako muzika svira. Pravila i samo pravila. Mi nismo znali za to. Mi nismo znali za granice. Mi smo lutali meridijanima sveta. Mi smo lutali vijugama mozga, plešući ples, samo nama znavan.